spreman je celokupan projekat revitalizacije tog područja. Dakle, u pitanju su 4 zgrade, zna se da je postojala i peta, koja nije definisana namena, tako da je rešenje stručnjaka bilo da se ostavi u temelju kako jeste, da se to iskoristi za neki podijum i tako dalje. Kažem, projekat je spreman, detaljan, gde je predviđena uloga, znači svake kuće koja je postojala, znači to je jedan kompleks iz polovine 19. veka koji treba da se rekonstruiše u originalnom obliku i da predstavi upravo tu neku gradsku strukturu Pirota iz 18. i 19. veka sa onim stvarima po kojima Pirot je poznat. Naravno, ćilimi su u pitanju, znači bio bi jedan muzejski objekat, jedna galerija i radionica za izradu ćilima. To bi predstavljao jedan kompleks koji, nadam se, u neko skorije vreme može da se napravi, organizuje i bude za ponos svima nama. Objekat je na, ja sam često snimao sam i kad se rušilo, na Boga mi dobrom prostoru, hoću kažem većem prostoru. Hoće li koncept biti potpuno isti kakav je bio u ono vreme, ili ćete nešto prilagođavati ovim potrebama, bit će to muzej ćilimova i još po nešto? Da li je original? Da. Tako je. Glavna zgrada je, recimo, upravo, kolege su upravo to predvidele za muzejsku zgradu. Zatim, zgrada, oni ga zovu Objekat broj 2, bi bila galerija, znači gde će da se smesti i prikažu ćilimi. Uglavnom, fokus će biti na ćilimima, na Grnčari i na nakitu, odnosno kujundžijama. Po kojima je Pirot i svakako poznat. Objekat broj 3 bi bila radionica koja bi se oformila. Objekat broj 4, to je pod tim brojima taj, da kažem, nepoznat objekat koji nije definisan na njegova namena. Kažu da je vrlo verovatno nastao kasnije, odnosno mlađi objekat, i uništen je mnogo pre nego što je došao pod Bela Mačka, što je došla pod zaštitu. I poslednji peti objekat je, znači to je bila neka žitnica, neki objekat za smeštaj žitarica, kukuruza, pšenice. To su ti podrumi, ja sam ulazio, je li to to? To se zove ambar sa tremom, znači tako se zove. Da. Koji će služiti, ajde sad da ne pričam ja na pamet, ali koliko ja znam, to bi bio kao neki pomoćni objekat tom glavnom muzeju. Tako da otprilike je napravljena jedna celina koja može da bude funkcionalna i koja treba upravo da predstavlja, kažem, gradski život u Pirotu 18. i 19. veka. Ono što je bitno, tako je, dolazimo sutra. Ono što je najbitnije što dolazim ja, nego što dolazi glavni projektant Nebojša Bosanac, koji je sve ovo radio poslednje 2 godine i koji će detaljno predstaviti svoj projekat i objasniti svaki detalj na kome je radio poslednjih godina. Da ne grešim, ja mislim da ćemo sutra u 11 biti u gradskoj kući gde ćemo predstaviti, odnosno inženjer Nebojša Bosanac na prvom mestu predstaviti ceo ovaj projekat. Pomenuli ste, samo to moram da vas pitam, radionicu. Da li je to koncipirano da eventualno se tu tkaju ćilimi ili će to biti neka simbolika samo kako je nekada izgledalo? Tu bi se nalazili razvoj raznih dimenzija i nekoliko ćilimarki gde bi se upravo itkali ćilim. Znači, to je, koliko ja znam, upravo predviđeno za radionicu na kojoj bi se pravili kasnije, odnosno i prodavali ti ćilim. Direktore, mnogo vam hvala. To je zamišljeno. Da. To je sad jedan projekat, jedan zamisao detaljan po kome može sve to da se izradi, a kasnije ostaje na gradu da zajedno sa nama sve to realizuje i nadam se... Eto, kakvi su dalji koraci? Kakvi su dalji koraci kad prođe ovu prezentaciju?
pretpostavljam, tenderi, izvođači radova, uvid u to? Pa ovako, iskreno nije to pitanje za nas, da. Znači ovaj deo našeg posla smo odradili i tu ćemo svakako biti za svaku dalju asistenciju i pomoć u bilo kom smislu.